One on one. Ćao ljudi, ja sam Relja Torino sa 2N. Vi gledate danas moj One on One. Odgovaram na vaše pitanja, pa eto možemo da počnemo. One on one. Prvo pitanje, Milica Mimi 5. Da li je pesma Gde padaju zvezde posvećena Teodori? Pesma Gde padaju zvezde je pisana zapravo pre nego što sam upoznao što Teodoru, tako da nisam mogao da posvetim njoj. Ali ta pesma je posvećena zapravo devojci koja ne postoji i koju ja ne mogu da prebolim, ni jedne, ni dve mi nisu dovoljne da me nju prebole, tako da to je neka moja fiktivna devojka koja je moja ono kao savršena devojka, tako da moguće i da jeste delimično posvećena Teodori. I na nju se Batić.aa, jel su skupi udžbenici? Udžbenici, ne znam da li su skupi, zato što sam ja poklonio moje udžbenike Teodori iz moje treće godine, znam da su teški. Treće pitanje, PVLY7 donja crta, mišljenje o klincu. Nemam neko mišljenje o klincu, ne znam, dečka, gotivim njegovu muziku, gotivim, delimično. Tako da, eto, to je to, nemam neko mišljenje. Imam potpitanje, šta znači gotiviš delimično? Pa kao, ne gotivim u svaku pesmu, ali eto, ima par nekih stvari koje gotivim taj neki njegov vibe. Ali evo, sad u posljednje vreme što radim, mi se to baš i ne dopada toliko, ali u suštini gotivim njegov vibe. Još jedno podpitanje, da li misliš da je njegov trend prošao? Da je njegov trend prošao? Pa vidjet ćemo kad bude izbacio novi album, zato što je on ono album lik, tako da ima svoje fanove jake, sad kad izbacio ove singlove, misli da ljudi to toliko ne isprate. Ali vidjet ćemo kada izbaci novi album šta će se desiti. Viktorija Donja Crta Kostadinović. Kostadinović, da. Da li bi uradio duet sa Vojažem? Uradio bi, mislim. Znamo se dugo, on je tu od početka generacije Z i sve. Drugari smo, gotivimo se, što da ne, naravno. Sad nismo u nekom tom žanru zajedničkom, ali uradio bi, da. Kesić 7. Tri stvari koje voliš i koje ne gotiviš kod Teodore. Volim to što se trudi oko naše veze, volim njen smisao za humor i volim to što kad nešto zacrta, uvek uradi. A tri stvari koje ne volim kod nje je možda njeno overshareovanje informacija, njena malo prevelika drama za neke stvari koje možda nisu toliko velike, ali ona napravi dramu i ne znam šta bi bilo treće, a to ne budu dve. Pajićeva tačka tetovaža. Cool. Koje su tvoje tri loše navike? Moje loše navike su cigare, sad sam se prebacio na ove električne cigare, mada to je isti đavo. Možda dugo spavanje i nekad umem da budem lenj. Ali nekad. Popovski Torino, ovo je naš fan page. Inače, pozdrav za nju. Koje su, to jest kako podnosiš hate komentare? Vlagano, skroz, ono. Čak me možda mi nije potreslo ni prvi put. Možda kad su te krenuli taj neki hejt, možda sam bio iz sezona, a šta se dešava. Ali kao u suštini ne tangira me, ne pogađa me, tako da lagan sam s tim. To je sve show biznis, tako da samo vređajte i nastavite. Iva 944. Šta si u horoskopu, blizanac? Šarčević M Donja Crta. Kako si smuo Popovsku? Zapravo ja i Popovska smo zaljubljeni u jedno drugo malo duži period nego što javnost zapravo zna. Znamo se preko zajedničkog prijatelja i vjerojatno će ona spomenuti, ali to je to neka priča oko te Elizabete babe, gde sam ja pomislio na blic sekunde da je to stvarno njena baba, pa smo tako ušli u komunikaciju, ali desi bre, šta ima? Tako da eto, ovako smo se smuli. Nije bilo na blicu. Prenećeš mi taj sjaj. Nema znači. Imam posljednje pitanje. Marko Gajić Mare, jel planiraš neki album uskoro? Ne planiram, zato što trenutno idu bolje singlovi i generacija Z maltene više radi samo singlove. Niko ne radi albume od nas, koliko ja znam. Možda je Vojažimo jedan album. Da, Vojažimo jedan album. Niko ostali nije radio albume, tako da najbolje prolaze singlovi. Ostaćemo na tome za sad i... Ajde. Uskoro nova pesma. Uskoro nova pesma, naša zajednička. Single, naravno. Možda i napravim neki album, a? Ti ja? Da, neki techno album, nešto. Aj, Marš Deda se zove. Marš Deda da se zove, da, možeš. Ovo će jako pokušati se zove kao što je znao. To je to.
Hvala vam svima što ste gledali. Ovo je bio moj one on one. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, pa se gledamo nekom drugom priliku. Pozdrav. One on one.